Vesno, sve čestitke za novi roman. Hvala. Hoću prvo da vas pitam, koja vam je bila inspiracija za ovaj roman? Inspiracija je uvek ista. Ja mnogo putujem i po Srbiji, po Crnoj Gori, Republici Srpskoj, slušam svoje čitateljke. Svakoga dana dobijam preko Instagrama stotine ljubavnih ispovesti devojaka i žena koje vole moje romane. I dobar sam slušalac i kao prijatelj. Te tako je uvek inspiracija ono što čujem od svojih čitateljki i nekih ljudi koji čine moj život. Tako je bilo i ovog puta. Koliko tu ima vas? Uvek mene ima, pa ja pišem romane, ne piše robot. Znači, nemoguće je i ja ne želim da napravim otklon od sebe. Ja uvek imam nekoliko likova u romanu, i muškaraca i žena, i naravno da kroz svaki od tih likova provlačim deo sebe, neke svoje mudrosti, neke svoje emotivnosti, ponekad i nečega što se meni desilo, ali u svakom slučaju svaki roman je deo onoga što ja u tom trenutku osjećam. Svaki roman sam napisala najbolje što sam umela i sa najviše emocija koje sam imala. Možda jednog dana, sad ih imam 20, neki budući čitaoci će moći da zaključe kada sam bila najpametnija, a kad sam bila najzaljubljenija, a kad sam ne znam šta. Da li vi pustite suzu dok možda pišete ili kad završite ceo taj proces stvaranja? Ne, ne postoji, bar po mene. Ne postoji scena uz koju neka čitateljka može da plače, a da je ja nisam otplakala dok sam pisala. Dakle, ja nisam folirant. Ja nikada nikoga nisam slagala. Čak ni svoje dete. Čak ni muškarce koje sam volela. Nikada nikog. A naročito ne bi slagala čitateljke, te tako, ako se plače, onda plačemo svi. Plačem ja i ona. Da li date nekome pre nego što izađe u štampu vaš roman da pročita? I ko su te osobe? Da, naravno. Dajem Ivanu Golušinu, koji je magistar književnosti, moj kolega, voditelj nacionalnog dnevnika Pinke, večeras će voditi i promociju, ali on je urednik većine mojih romana. On je prvo muškarac, obrazovan, magistar je književnosti, koji je zaista prvi, koji mi običnom olovkom napiše sjajno, glupo, pojačaj, ne valja, nejasno. Ja zaista radim onako kako mi on kaže.